Mladi gospodine, prvo čestitam. Hvala. Čestitam, Minako je daleko bolji tim od svih timova u ovoj ligi i vi ste danas pokazali, ja tako kažem, silu u onom poštenom smislu. Ekipa koja je ozbiljno pripremljena, klub koji je dobro organizovan i na kraju krajeva zaslužili ste da budete prvi. Međutim, ovaj uvod pravim zbog toga što vama danas nije bila potrebna nikakva pomoć. Danas nije bilo potrebno ovako ružno suđenje u nekim situacijama, jer biste vi i bez njihove pomoći, pod navodnicama ili ne, lako savladali ovu oslabljenu ekipu Pirota. I još jedno da vam kažem, Minakva nije postojala, ni ovaj klub koji se ranije ne znam kako zvao, u Pirotu se rukomet igra više decenija i to treba poštovati. Pa jasno, ja kako da kažem, mogu da čestitam svoje ekipi, stvarno za nas je period teških utakmica, odigrali smo tri teške utakmice, Kučevo, Zaječar i Vrbas i posle tih teških utakmica evo došli smo ovde u Pirot. Kao što ste videli, ekipa je sa mnogo više energije nego domaća ekipa ušla u ovu utakmicu i to je čovjek jednostavno nije mogao da iskontroliše. To je toliko bilo iskanalisano da su svaka koju god sam ubacio u teren dala je mnogo više i pojačala nas je na svakoj igračkoj poziciji. Tako da sve čestitke ovaj domaćoj ekipi, pružila je otpor što danas nije bilo ovaj dovoljno za ekipu Minaka. Suđenje rećete naravno komentarisati. Crveni i žuti kartoni, ovo je prestrogo bilo. Kako da vam kažem? Ovo je prekoračenje nužne odbrane, tako se kaže u pravu. Ovaj crveni karton, ovo je Đorđević. Pa znate kako, ja sam tu trener i hoću da se bavim samo svojim poslom i gledam svoju ekipu, sa suđenjem ne bi da... To sam i očekivao za onu Superligu, morat ćete malo jače da budete. Čestitam i srećan put. Hvala, sve najbolje vam želim. Svako dobro vama.